Moram da vam otkrijem jednu tajnu. Ja se za svoje časove uopšte ne pripremam. Dakle, ja ne pišem pripreme, ja ne razmišljam o tome kako će čas teći, ja ne mislim o tome šta će ko na moje pitanje odgovoriti, ja čak i ne znam koje ću pitanje postaviti. Da, po tome sam najrđaviji profesor na svetu i po tome ne bi trebalo da radim sa učenicima kojima predajem, koje obrazujem i koje vaspitavam. Ali čini mi se da je vrlo važno da se za svoje časove ne pripremamo onako kako se to od nas traži, jer ćemo, ne pripremajući se za svoje časove, zapravo biti najpripremljeniji. Zato što mi ne možemo da isplaniramo nastavni proces, mi ne možemo da predvidimo šta će nas neko pitati, mi ne možemo da znamo koje ćemo odgovore dobiti. I ukoliko računamo samo na one odgovore koje smo zamislili u svojoj pripremi, mi zapravo redukujemo, odnosno ograničavamo obrazovni proces. Mi moramo da znamo da ne znamo ono što će se u učionici dogoditi i da se na tu nepripremljenost pripremimo, ali da budemo toliko vešti duhovno i u svojoj oblasti da budemo spremni na ona pitanja na koje možda nećemo znati odgovor. Prema tome, svaka priprema koja se od nas traži jeste priča o tome da se jedan neobičan i neočekivani proces već u samome početku svome zaustavi. Dakle, pripreme su suvišne zato što se pripremajući za čas čovek uglavnom za njega i ne priprema. Tek kada se za njega ne spremimo, mi smo za čas u stvari pripremljeni.